Predstavnici vlade su bili i prethodnih dana i prethodne nedelje i to hrabro od njega rade. Evo sada je gospodin Sertić, predsednik Privredne komore. Znači, upoznao se sa proizvodnjom, sa našim naporima, problemima koje imamo. U osnovi da kažem, znači, Tigar rade ima probleme u finansijske prirode iz prethodnog perioda, to su dospeli krediti. Ali ono što ohrabruje, Tigar je u prethodnoj godini za 9 meseci, gde je, znači, nakon uspostavljena ponovo poslovnih aktivnosti koje su bile zamrane, bukvalno zaustavljene u prvom kvartalu, ostvario realizaciju 24 miliona. Od toga je preko 12 miliona na izvozno tržište, znači pokazao da je Tigar poslovno, znači, održiv sistem. Imali smo, slobodno mogu da kažem, poslovni dobitak, što je velika stvar. I dokazali smo, znači, da država treba da stane za Tigra. I ja se nadam da sve ove posete, i prethodnom periodu i današnjim, i naredne posete, da će da ubrzaju, da imamo jednu bržu i efikasnu, što kaže, saradnju sa državnim organima, poveriocima i da rešimo konačno taj finansijski problem Tigra.